Nežno. Petra, kako se zove Seka? A kako se zove mama? A tata? A kako se zove baka? A druga baka? Ve? Ajde. Ve? Eja. A kako se zove deka? Kako? Kako se zove deka? I? Bobi. Kako se zove tetka? A teča? A kako se zove druga tetka? Bra? I? Šejn. I kako se zove tetka koja ovdje živi sa nama? Koja ima žaku? De? I teča? Đo? Đo? Đođe. A kako se ti zoveš? A ti znaš da brojiš? 1, pa 2, 3, pa 4, pa 5. A kako se zove Seka, jesi mi rekla? Šta su to? Uši, nemoj tako da čupaš uši. Nemoj. Nežno, mila. Mala beba. A ko ti je kupio lutku? Seka. A kaži mami gde je bus? Evo. Ajde, kaži mami, gde je? Bus. A gde je kuca? A gde je cvet? A gde je ptica? A šta je ovo? Šta je to? Bus. Nije to bus. Ovo šta je? Žut. Sunce. A šta je ovo? Beba. A ovo? A ovo? Ovo? Bus. A ovo? A šta je ovo? Šta je ovo? A ovo šta je, Mila? Nisi mi rekao šta je ovo? Nije to miš, šta je to? To je žafa. To je žirafa. A neka snimam vas, pusti. Pa da ne padneš, ono da se drži. Ne, oko, tako. Šta je to? Ašuk. A šta je to? Šta je to? Koje boje jastuk? Koje boje to? Stavaša, koja je to boja? Jeli? Kaži, koja je to boja? Ajde brojimo 5, pa onda? Pa? Koliko je 5 i 5? A 8 i 2? Koliko je 8 i 2? Ne možeš preko jastuka da se popneš. Petra, a ko ti je kupio medu? Ne, medu, ko ti je kupio? Duba, a ko ti je kupio bubamaru onu tamo? To je kupio Čika?
Buba. Ne, čika. Piša. Triša, tako je. Se. A, kako ti seka mazi. Si vidjela kako te mazila tvoja sekica? Meda. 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 Češ daš seki medu? Meda. Seko, to je meda. Ja. Sika. Mala je seka, ne smiješ da je pritiskaš. Luka. Daj, to je seko lutka. Vidiš seko pojede lutku. Dobro, super. Sve si je pokazala. A šta je ovo, Mila? Šta je to? Mesec. A šta je ovo? Nije to kuca, pa nisi ni pogledala. Šta je to? Kema. A ovo? Biba. Riba. Cet. A ovo? Ptica. Ptica. A šta je ovo? Beba. A ovo? A šta je ovo? Šta je to? Kašika. Jo, pa razbila si mi glavu.